pa tek trebalo da konkuriše za sredstva iz Ministarstva kulture. Ona me pitala, Saša, ajde nešto da uradimo, nešto da bude zanimljivo, a da Vlasotince neki način postane centar celog ovog našeg kraja. I ja sam rekao, pa eto, možda bi bilo dobro da uradimo jednu zbirku dijalekatske poezije, da se okupe svi ljudi, svi pesnici koji pišu ovim dijalektom. Naravno, takve odluke kasnije eto ministarstvo je odobrilo, ovde je trebala i ova lokalna podrška, većnik za kulturu Zoran Šuleja, kako ga mi zovemo, on je isto odradio svoj deo posla i onda došla je situacija i da može eto zaista ta zbirka da se realizuje. I malo sam nepripremljeno ušao u sve to, ja sam mislio da će to mnogo kraće da traje, da ja znam puno pesnika, to će da ide brzo. Međutim, kako sam ulazio u materiju, vidim da tu ima mnogo ljudi, barem trećina autora meni su bili nepoznati. Iako ja pratim, eto, barem 20 godina minimum književnost na dijalektu, ne samo u Vlasotincu, nego eto i u Nišu, koji je centar, da kažemo, celog ovog našeg regiona. I moram da isto zahvalim se svim autorima koji su izašli u susret. Bilo je i nekoliko autora koji nisu hteli da izađu u susret, nisu hteli da daju pesme, iz kojih razloga ja zaista ne znam, ali dobro, to neka oni sami sebi odgovore. I posebno istakao bi dvoje ljudi koji su učestvovali u kreiranju zbirke. Znači, recimo, Violeta Jović, ona mi je ukazala na neke autore za koje ja nisam znao, pogotovo i tog svrljiškog kraja. Naravno i autor crnotravskog rečnika, književnik Radoslav Stojanović, on mi je uputio me na autore sa Kosova. Naravno da sam učio iz dijalektologije da Prizrensko-Timočka zona i sam naziv se kaže da je to u stvari od Prizrena do Timoka. Tako da znao sam da ima i autora sa Kosova, međutim ja nisam znao osim Radoslava koji je živeo dosta dugo na Kosovu, koji su to autori. Tako da zahvaljujući njemu još i dva autora sa Kosova su upala u knjigu ili zastupljena su u knjizi, bolje rečeno. Tako da, eto, uokvirili smo i to da ima 30 autora. Nekako lepo se i ta cifra da bude okrugla, 30 autora, lepo što, eto, jedan takav broj. Onda kasnije trebalo je sve to uobličiti, pa profesorka srpskog književnosti Ana Stanković, ona je morala sve to da iščita, jer jedno je kad vi prekucavate tuđe pesme, pa kad onda 1000 puta vidite neku reč, pa onda prosto sami ne vidite greške. Veoma ozbiljan posao kod ove knjige je lektura. Lekturu ne može da uradi bilo ko, znači mora neko ko je rođen na ovim prostorima. Čak za neke izraze ja sam nisam znao, iako eto, svi mi profesori književnosti učimo dijalektologiju, pa sam morao autore da zovem da pitam da li je ovo greška ili se zaista tako kaže. Pa recimo Rusomir Arsić, koji nije ovde sa nama, ali on mi je za neke izraze iz njegovog kraja rekao, ne, Saša, nemoj to da menjaš, to je zaista tako, kaže, to ne treba da se dira, kaže, to mora tako da ostane. Rekao, dobro, rekao, ja zaista nisam znao da u Svrljigu baš ti izrazi se koriste. I onda na kraju, kad je već to dovedeno do nekog oblika, onda sam tražio ko će biti recenzent i naravno prva pomisao, čovek koji najbolje poznaje književnost u, da kažemo, našem kraju, jugoistočnoj Srbiji pa i šire, a sigurno među najboljim profesorima, doktorima književnih nauka i stručnjacima za književnost u celoj Srbiji, Goran Maksimović, koji je i moj profesor, i malo sam sa zebnjom razmišljao da li da pozovem, da li da pitam profesora, pa Radoslava, sa kojim znam da je dobar prijatelj, mada i ja sa profesorom sam nastavio da komuniciram, iako sam pre više od 11 godina završio fakultet, i profesor je to prihvatio bez ikakvih problema, pogledao je, dao mi je neke sugestije i tako da ja sam naravno to prihvatio s obzirom na njegovo iskustvo i
znanje koje posjeduje i tako na kraju da je ova knjiga uobličena. Hteo bih još da kažem zašto je knjiga značajna. Ne samo što je ona prva antologija na prizrensko-timočkom dijalektu. Postoje knjige, izbori poezije, zbornici, ali oni obuhvataju širu govornu zonu. Tako da tu je isto bio problem koje pesnike uvrstiti. Recimo, imao sam da kažem sa Žaklinom Mamčić jednu polemiku, doduše preko ovako elektronsku. Ja sam do zadnjeg trenutka se mislio da li uopšte njenu pesmu, odnosno njene dve pesme, da uvrstim u knjigu. Prosto, kod nje se prepliću, znači, govori prizrensko-timočke govorne zone, ali i kosovsko-resavski, ili kako vi svi znate, kako priča Radašin. E sad, zašto je to tako? Pa prosto zato što je selo čiji govor ona oponaša, to je u stvari selo je na granici gde se prepliću dijalekti. I onda morao sam nekoliko koleginica koje žive u Jagodini, u Kruševcu, znači u tim krajevima, u Aleksincu, da njih pitam da li ja ovo mogu da svrstam u našu zonu. I one su mi jednoglasno rekle, Saša, ovo je nešto mešano, može i tamo i vamo. E pa rekao, dobro, ako može i tamo i vamo, bit će vama. I tako da i Žaklina je ostala u zbirci, znači nisam imao nikakve lične namere, ja ženu, evo, gospođu, tek sam večeras upoznao, zašto nju ne bi stavio, njene pesme su odlične, ali prosto moralo je na neke tako čisto stručne stvari, jer nekad će ovu knjigu uzeti neki doktor filologije, pa će onda da nađe tu neke mane, zašto ova pesma, zašto ovaj autor, i naravno morao sam to i da naglasim zašto sam i nju ostavio u zbirci. Tako da dosta je tu bilo nekih izazova, bilo je nekih nedoumica, ali kako kažu, kad se posao dobro odradi, onda sve to se postepeno zaboravi. Posebno bih želeo da ova zbirka bude podstrek mlađim autorima, znači mlađim i od mene, da oni nemaju, da kažemo, taj neki pritisak da li da pišu književnim jezikom ili dijalektom. Zašto? Zato što ja uvek uzimam kao primer braću Hrvate, tako da kažem, oni se ne stide da je u njihovim pop pesmama pevaju njihovim tamo dalmatinskim jezikom, čak i mi pevamo te njihove pesme. A mi, naš ovaj govor prizrensko-timočki, uglavnom u medijima on samo se koristi u šaljivom tonu, da, znači za komedije i tako. Međutim, to jezik taj može da bude komičan i može da bude za komediju savršen, je možda i bolji od standardnog srpskog jezika, ali nije samo to. Svi vi znate za Mitketa, srpskog Hamleta, Bora Stanković je to još pre više od 100 godina dokazao da tim jezikom mogu i najdublje misli i najozbiljnije životne situacije mogu da se opišu. A da ne pričamo o vranjanskim pesmama u kojima su, da kažemo, neke tanane, suptilne emocije iskazane. Tako da treba da se oslobode ti mladi autori da oni pišu i narodnim, odnosno dijalekatskim govorom, ali mogu i da pišu standardnim. Znači, prosto da imaju mogućnost izbora. Kako im u tom trenutku odgovara, tako neka pišu. I još jednu stvar teo bih da kažem. Ako je cilj bio projekta da Vlasotince postane neki centar jugoistočne Srbije, eto, barem na jedno veče, Vlasotince je postao centar ovog našeg prizrensko-timočkog dijalekta. Hvala vam. Da mi nastavimo da oratimo. Iz susednog Leskovca, dragi gosti, Dragan Radović, Milorad Cvetković, Dejan Đorđević i Zoran Jovanović. Dragan, izvolite. Moj život je sa krčiki lepen, a na jednu izbušena zvirka. Negu vidim, a znam život cepem po promaju što kroz njuma svirka. Zvirka sitna koji glene uši, profircana satanak i brišim strame
kroz nju život se izduši, mora gledam da si go zapiši. Stavi oko, a pogled se vrće od dve oči stavene pod kajdis, toj mi neki u dušu zadzrća, misliće se od mene odvajdi. Život mi se kroz tuj zvirku toči ko cepena gluma na bandaši, a od mud me gledav neki oči, mislim mečku srešeto da plaši. Ja sam za toj stavija špijunku, da se vidi koj se tamo mota, a život sam zalepija s pljunku, da me ne je od njega sramota. Kad beo na grobje, pušti 5-6 kapke za moji umreli i za sve što minu, pa si pođo dom, a po mene štrapke lepljive i žute od grobljanskog glinu. Ulegu u kuću, zastanu na prag, a teški mi misli u glavu zaseli, toj mi grobje poput ostavilo trag, po koji će se šetav živi i umreli. Trag vetar oduva, opraši ga kiše. Ja po tuj putinku sa štap drvem bodem, koliko vidim mrtvi pri nas ne dodiše, sve me straću moram kudi njih da ode. Moja prva pesma na dijalektu, napisana i prvo nagrađena na konkursu Svjetskog bala 2017. Tam u Vlasotince, kude su izmislili vince, kad se vrne iz vinolojze, u krpče brzuje blago grojze, pa ga dom nosiv na sitnu dečicu, ruke celiva na ubavu ženicu. Tam u Vlasotince, kude je kolevka na vince, u lojze žurim, u lojze spijem, merak je radost, ič ne krijev, koliko gima, svi sreću imav, svi nosi umivav i vreme razbivav. Tam u Vlasotince, kude u bčve spije vince, sa spogaču i sol će te nudiv, da te razveseliv i razbudiv, tam da otidneš. Pomelem za srce, kude se milujev, grojze i slunce. Ovo je jedna pesma iz ciklusa Jadalice. Sve je jasno, neće prođe. Posle nerad glad dodi, posle glupost zloće dođe, nema zdravo da se rodi, sve će pođe naopačke, prazne su ni klupe đačke, prazna sela, prazne kuće, da promeni nema kuće, da izmisli toj nema, pa me vata neka trema, u stomak mi neka muka, žalosna i bruka, što smo glave posavili, a guzice otvorili, pa čekamo da ni padne, da ni neki nešto dadne, da ni slaže i uteši, takoj da ni problem reši. Dobro večer svima. Ja moram da kažem, meni je ukazana velika čast što se nalazim među ovim ljudima i ogromno zadovoljstvo što mogu to da podelim i sa vama. Moja pesma, Ako. Ako gi čuješ kude šupkav, ej, znaš, onaj umreja. Mož će ti se stamni pred oči, pa mož ti i sve štukne. Usta mož ti se osuši ko zemlju da si jeja. Sedi si na stoličku, pini vodičku i mućni z glavu. Koje pa znači život? Ko sneg kad se na sunce topi, tako ti prođuje mladost. Ko list na granjku kad žuti i na kraj padne, jel ga vetar oduva i ti tako je. Sekiracija te den, za koje ti ne tuguješ. Ko crkven poganac što glođe duvari kad je gladan, tako i ti glođeš dani. A on isi ide jedan po jedan i nestanjuje i negi briga kakog ti tebe. Lis kad padne na granjku, drugi porasne, ali ti ne moš se vrneš. Bagim se smeješ, a pre dogledalo kad staneš svaki dan pot izbrčkano čelo. A oči od muke što te jedev, ne seca klivko pre, nego gasnev ko na fenjer kad utuljuješ fitilj. Neki pute stigne v suze, ko na ćoš da su čekale, da baš ti ne iđeš i sam tebe da tu vativ. Pa počne u grudi da stiska, ko skonopci da te vrzujev i čini ti ste, ko da je zlo na prsti do tebe došlo. Pa ga nesi ideja. Po put ideš, a on ti se čini sve nekako potesan, poiskriven. Rupe više ne preripaš, nego gi zaobikoljuješ, pa ti se čini ko u krug da ideš, ali se na ringišpil vrtiš. E za toj, kaj gi čuješ kude šrpkav,
jel ti pa rekne, onaj umreja, a ti gi rekni, zabole me, i uzni pa si živi, al živi ko što da tak nesi, ko da ti je od taj dan svaki dan zadnji, ko da jutre nema više, jedi, pij, skitaj, juri kurve, u kafane po celu noć banči, na bevaljke pare u siske ture, i što poviše mož luce pravi, za to što koji na vreme poludi, cel život mu arno bude. Vlasukence i njegovi pregaoci u kulturi ostaće, sada je to sasvim izvesno, upamćeni po težnji da se čuvaju oblike umetničkog stvaralaštva na dijalektu, po podsticaju kojim hrabre mlade ljude da se ne stide svog govora i da ga promovišu, kao i po svim rezultatima tih težnji i podsticaja koji će se ogledati u mnoštvu pesama, priča i videoformi koje će ostati kao trag u vremenu i izvor inspiracije budućim generacijama i nakon što se projekat Dijalekat okonča. Reč imaju vlasotinečki pisci, pesnici Svetlana Pešić i Srba Takić. A kao specijalni gosti došli su nam iz Niša Miroslav Mitković, nam i Minja Ilijeva. Bakin recept za hleb. Prosej zoru i brašno zajedno. Pomešaj slunce s kvasac i komače od ušičku. Uzmi iz oči munju, iz ruke snagu. Zapoj dok mesiš da ti poje čeljad po kuću. Kad razmesuješ, šepkaj molitvu, da te čovek begindisuje. Turi da staše pored leju zbosiljak, da nauče aran miris, koji lebac jede, na nebo da ga podseti, da nema zlomisl. Ako si sinoć plakala, pazi da ti lebac ne presvisne. Ako si u njegove oči cel noć gledala, možda ti zagori. Ako ti je na srce tuga, lebac, nemoj ići da mesiš. Gorčiv i gletav će ti bude i zalog će u gušu zastanjuje. Pesma se zove Odi ranke, žuta tamjanike. Viraje mi domazluk i polje, sve me oće, ne možda je bolje. Staro lojze, puno sa splovdinu, sve sam stekja sa svoju grbinu. Ne da panjkam, ali mi se otima, treb se ženim, doblizi se zima. Odi ranke, žuta tamjanike, kvo se buniš, da li ideš bunike? Šće mi puni podrumi i štale, guke mi se pod grudi sabrale, sarađar će crna da me snema, mene život bez tebe ić nema. Odi ranke, bolno mi je srce, ti ga vrza sa sprtene vrce, boljke stezu, srce od njih trune, sve se plašim, mrak će me progune. Vračarica mora mi prebaje, pamet pusta po tebe se maje, odi ranke, rane te i zele,